Poštovani gledalci, pratite emisiju Plodovi ravnice. U ovoj nedeljnoj emisiji sa vama ćemo podeliti iskustvo plasteničara. Naime, čućete šta je ono što se trenutno dešava u plastenicima i šta je ono što sledi. Završava se berba zelene salate i mladog luka, a sledi sadnja paprike kao i krastavaca na otvorenom. Povrtari jako dobro znaju kakva je bila prošla godina i nadaju se da će ova biti puno bolja. Ujedno, raspisan je i javni poziv od strane Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo za dodelu sredstava za plastenike. Plasteničari kažu da im to dosta pomaže s obzirom na to da su ulaganja uvek znatna i velika i da svake godine na plastenicima treba nešto uraditi, a mi ćemo vas upoznati i sa ovim pozivom. Tu je naravno i akcija grada za sadi drvo. Površine na teritoriji grada će biti pošumljene i pošumljene su novim sadnicama, a gde tačno imaćete priliku da vidite i u našoj emisiji. I za kraj ovonedeljne emisije Plodovi ravnice posetili smo i naše mlade poljoprivrednike. David Handja i Darko Sivčev bave se kozarstvom. Od 5 koza koliko su imali prošle godine stigli su do 70 grla. Planiraju i da se prošire. Naravno, sve to vidjet ćete u našoj emisiji. U Plodovima ravnice razgovaramo sa Draganom Vukobratom, dugogodišnjim povrtarem koji ima plasteničku proizvodnju. Evo da nam kažete šta je u toku u plastenicima i šta je ono što sledi u nekom narednom periodu. Pa vidite, završavamo sa salatom i mladim lukom i u narodnom periodu će biti rađena paprika babura, a napolju planiram, sad ovih dana treba se posije za napolje crvena paprika, ajvaruša i kornišon pored da se radi. Manjo nam je otišao jer nema dovoljno proizvođača i izgleda ćemo opet morati da vozimo za gospodinjce. Koliko salate i mladog luka ste ove godine proizveli, kako je tekla proizvodnja? Tada proizveli smo tu standardno 10.000 struko, kako ovi kažu, korena, srbijanci. Relativno u početku je bilo stvarno, ali šta da kažem, cena ne prati naše ulaganje i što bi trebalo. I zato je prošla godina bila lošija i ja kažem, mi smo ovde mali proizvođači, baš mali. To je 10-20 hiljada, to je ništa. Oni u Srbiji rade na 100 hiljada i milion komada i oni su svi posadili da bi se izvadili od kako je bila prošla godina loša, da bi imali da krenu. Međutim, napravili su gore, tako da je cena bila katastrofa. Ja kažem, ja sam prodavao na pijaci po 15 dinara rasad, a oni su gotovo 10-12 dinara. Zato je po Lidlu i po Maxiju bilo po 30 dinara i sad ima po 30 dinara. Ljudi moraju da se otarase salate, a nema. Ali kažem, naša cena je proizvodna je i nama koliko plate ovi megamarketi, to je katastrofa. Ali oni neće, oni drže monopol i ne možemo ništa protiv njih. Kolika je cena trenutno salate mladog luka? Pa ne, na pijaci je tu oko 50-ak dinara, a nama mi dobijemo duplo manje. Jer manje im je promet i oni su digli maržu, a nas nema nigde tu. Evo, nakon što se poseče salata i izvadi mladi luk, kreće i sadnja, kao što ste rekli, novih kultura, paprike prvenstveno. Rasad sami proizvodite? Da, sam. Pa ne, kad mogu. Imam iskustva, 40 godina sam u ovom poslu, tako da nema, to je.
Da li će biti rasada i za prodaju, kona ćemo biti cena? Pa da, pa tu ovaj hibrid 70-80 dinara to, ovaj, a ove obične sorte, ne znam, 50, jer jako velike su ulaganje sad, grejanje, pošto je grejanje samo. Tako da, ovaj, ne znam, ako se pojavi jeftin rasad, znate da nešto nije u redu. Nemojte da gledate samo na jeftino. Neko, to nešto nije u redu. Jer sam je uzeo, sam je radio, nećete imati roda. Jeftin ne postoji jeftin rasad, zato. Kada je prava sezona za sadnju rasada, s obzirom na to da, evo, već je polovina marta, minusi su jutarnji, mart uvek iznenada. Pa ne, ja kažem, najbolje su nam mušterije te što prve žure da prve stave paradajz, napolje i ovaj papriku i te opet kupuju opet maja meseca. Treba sačekati tu negde od 25. marta, 25. aprila, pa ceo maj. To ništa nije kasno. Sve će to stići na vreme. Tako. Jer ovaj, mi sad počnemo da sijemo ovaj, papriku i za napolje rasad. Ovaj, za, što ću ja da, ja još nisam posijao za mene, ali sam posijao za što kažem, nestrpljive proizvođače. Da. I temperatura spoljna, ali i temperatura zemlje mora da bude dobra. Pa jeste, da, ovaj, ne samo to, nego vidite vi kako se menja vreme. Sad, evo, danas je bio minus 4, sutra će biti minus 2, preko sutra će biti plus 10 i plus 20. I ovaj, ljudi, ovaj, daj da sadim ovo ono, a međutim, početkom aprila gledao sam dugoročnu prognozu, već bit će 0,1, opet tu negde oko minusa. Prošle godine, ako se sećate, tu negde je bilo ovaj, oko 6. 7. aprila bilo minus 4, minus 5, pa 20. aprila je bilo minus 5, minus 6, kad su sve kajsije i svo voće obrano. Ovo rano što je bilo. Da. Velika su i ulaganja u plastenike. Šta su vaši planovi za ovu godinu? I naravno ono što ste spomenuli jeste da je odlična saradnja sa lokalnom samoupravom, odnosno sa konkursima koje grad raspisuje. Inače, da, ovaj, sasvim korektna saradnja, dogovor je. Ljudi su, nemam reći, naš, mnogo je bolje nego okolo da je. Šta planirate da uložite ove godine u plastenike? A ništa, moram da menjam ovu foliju sa 3 godine, zato što je vrane su mi probijele i moram da je promenim. Ne mogu da... Jedno to, a ovaj, ovo sad ne mogu... Cene su otišle repromaterijala i svog materijala su otišle drastično gore, a naš proizvod je ostala ista cena. To je, mislim, naša otkupna. A ljudi kad kupe, oni ne mogu da izvade pare za to što bi trebalo da košta. Da. I kakvi su planovi nakon paprike? Da li će biti paradajza, rekli ste kornišoni? Da. Koliko kornišona planirate? Pa ne znam, to sad baš sad ćemo da se raspravimo. Pa tu ovaj, nešto manje nego prošle godine. Jer prošle godine je bila baš katastrofa. 1. augusta nam je sve ovde sagorelo. Bila velika temperatura zemlje i paprika. I preko 50 stepeni je bila temperatura zemlje. Nismo mogli da spasemo. Pogotovo mi što smo radili kako treba, nije bilo trave i nismo mogli da održimo. Tako da, ovaj, balansiramo, vidjet ćemo još. 23-godišnji David Hanđa i 22-godišnji Darko Sivčev zajednički su prošle godine pokrenuli uzgoj koza. Nakon što su se oprobali u voćarstvo, proizvodnje jagoda i malina, rešili su da probaju i kozarstvo, koje je i najisplativija grana poljoprivrede. Od tada do danas izgradili su objekat za koze, a proširili su i broj grla. Ja sam uvijek želeo da se bavim sa životinjama, sa poljoprivredom, sa stočarstvom, i imam veliku ljubav prema životinjama i onda sam tako odlučio da se moj drugar i ja odlučimo za uzgoj koza. E sad, zašto uzgoj koza? Pa gledali smo više životinja i sad gledali smo koje je najisplativije.
Kao prvo, pošto jako retko ima rekih ljudi koji rade sa kozama, koji se bave uzgojem koza, a kao drugo, zašto je isplativo? Znači, mora da se nađe dobra matematika i dobra računica i onda se to isplati. Sa koliko koza ste krenuli, koliko ih imate sada? Pa, krenuli smo sa 5 grla, znači 5 koza, to je bilo prošle godine, a sada imamo preko 40 grla, muznih. Koliko je umatičeno i naravno šta je ono što je sve neophodno, koliko rada, truda, volje da se održi ovakvo stanje? Sva naša muzna grla su umatičena, znači imamo i 2 jarca plus 2 jarca, oni su ne muznu. Ostavili smo i par jarića nama, najkrupnije jariće smo ostavili da ih držimo, da muzemo. Pa naporno je, moramo biti 24 sata smo tu u štali, znači radimo, dostupni smo non stop i treba velik trud, velika volja i to je to. Koliko mleka proizvodite dnevno, da li ima potražnje i šta pravite od mleka? I može li se praktično tim tempom na osnovu potražnje? Trenutno imamo od 85 do 90 litara dnevno, znači jako je velika potražnja i planiramo da se proširimo što više, da napunimo ovaj objekat i da napravimo još jedan sledeće godine. Kakvu pomoć ste imali, kako obezbeđujete hranu, ona je ovog momenta najskuplja? Dobili smo pomoć od države za muzilicu, znači dobili smo povrat, a hranu kako obezbeđujemo, pa onako kako se snađemo, kako moramo, znači za sada kupujemo detelinu, ali sad smo našli još i neku zemlju da posadimo detelinu i onda ćemo imati svoju hranu i sve to. E sad od države nismo dobili još ništa od zemlje, bilo bi dobro kada bi dobili, znači na ovoliku koza, da dobijemo bar 1, 2, 3 hektara zemlje, da imamo za hranu, za senu i da nam bude lakše. Kolika je cena mesa i da li je isplativo prodavati jarić? Cena mesa je sada trenutno 400 dinara kila, pa isplativo je ako imate više jarića, znači za 2-3 jarića da se proda, to nije isplativo, ali mogu da se pravi kobasice, može da se ispeče meso pa da se prodaje, može i sveže meso, isplativo je uvek, mora se naći neka računica i to se isplati. Mladi poljoprivrednici napominju da posla ima i da se sa radom počinje od ranih jutarnjih sati, ali ističu da su zadovoljni. Sort u kojoj mi držimo je francuska alpina, ona je najotpornija na sve bolesti i najčistija je od svih rasa, tako da nju smo zbog toga izabrali, dosta je mlečna. Znači u prosjeku na našoj farmi je prosjeku između 2,5 i 3 litra mleka na sve ove muzne koze. Da li ste registrovali farmu, da li ćete to uraditi ukoliko niste i kakva je procedura uopšte oko ovog posla? Pa za sad imamo registrovano samo poljoprivredno gazdinstvo i počeli smo da gradimo našu mlekaru. Tako da sad kad se objekat završi, onda ćemo imati registrovanu mlekaru i moći ćemo onda da prodajemo malte ne svuda gde god budemo poželili. Što je sve neophodno za mlekaru? Pa za mlekaru neophodno, znači objekat, mora da se ima topla voda, mora sve da bude prohromski, znači mora da imaju pločice, znači da se ispoštuju svi uslovi koji su propisani, eto, za tu neku. Nakon godinu dana posla, da li su se stekli dobri uslovi finansijski za izgradnju mlekara? Po stekli su se dobri uslovi, evo sve ovo mi sad što gradimo, sve što uvećavamo stado, hranu što kupujemo, znači sve to koze plaćaju, tako da ništa nemamo sa strane da dodajemo pare i to, tako da našli smo tu neku računicu koja je isplativa i za sad guramo tako. Koliko je teško naći kvalitetne grla? Pa teško je naći, jer uglavnom kvalitetna grla se nikad ne prodaje. Tako da kvalitetna grla mora sama da se proizvede. Kupi se par komada i onda se od jarića prave kvalitetna grla. Šta biste vi preporučili mladima poput vas koji eventualno imaju ideju da se upuste u ovakav vid poslovanja? Poporučio bih im da se ne plaće ništa, da skupe snage i volje za rad i da započnu posao što pre. Tomigan XL je novi Adamin herbicid koji se primenjuje za suzbijanje širokolisnih korova u usevima pšenice i ječma. I smem slobodno da kažem da je to sveobuhvatno rešenje za sve širokolisne korove u ove dve kulture.
Tomigan XL je visokoselektivni sistemični herbicid koji je sačinjen od dve dobro poznate aktivne materije. Aktivne materije iz različitih hemijskih grupa koje ulaze u ovaj preparat su florasulam i fluroksipir. I upravo kombinacija ove dve aktivne materije daje poljoprivrednim proizvođačima apsolutnu sigurnost da će svi širokolisni korovi na njihovim parcelama biti rešeni. Tomigan XL uspešno suzbija sve karantinske korove u pšenici i ječmu, posebno bi naglasio njegovu efikasnost na galijum, odnosno prilepaču, korov koji može kompromitovati celu žetvu ovih useva. Pored galijuma, Tomigan XL odlično suzbija razne poponce, vijušce, bulke, mišjakinju, samonikli suncokret, ambroziju, štir, kao i mnoge druge korove u pšenici i ječmu. Tomigan XL možemo primeniti od trećeg formiranog lista pa sve do pojave lista zastavičara. U roku od 2 dana korovi u potpunosti klonu, a preparat je pritom visoko selektivan po naš gajeni usev. Tomigan XL je rešenje za rezistentne korove na ALS inhibitore koji predstavljaju sve veći i veći problem. Svi znamo koliki nam problem pravi ambrozija i štir, na primjer usevu soje. I jako važna stvar kod Tomigana XL je ta da on ne ograničava plodored. Odnosno, ako na vašim parcelama primenite Tomigan XL, s jeseni ćete slobodno smeti da na tim istim parcelama sejete, na primjer, uljanu repicu. Doza primjene Tomigana XL je 0,8 do 1,5 litara po hektaru, odlično se meša sa svim fungicidima. Tomigan XL je jednostavno rešenje za vaše najveće probleme sa širokolisnim korovima u strnim žitima. Jer zemlja ne može sama, Adama. Da ostavimo nešto generacijama koje će doći posle nas, glavni je moto akcije za sad i drvo. Danas su đaci škole Žarko Zrenjanin uz podršku gradonačelnika Nikole Lukača zaposlenih u Sekretarijatu za zaštitu životne sredine, pokretača akcije Adria Media Grupe i DM Drogerije na potezu mikronaselja zasadili 60 sadnica. O značaju mislim da ne treba mnogo pričati, izuzetno je značajno da pošumljavamo, videli ste i podatke koji su objavljeni da je praktično ovo jedan od najnepošumljenijih delova Evrope, Severni Banat, Kikinda, mi se trudimo da maksimalno pre svega decu i motivišemo, edukujemo i na jedan kvalitetan način nekako saznaju da treba da čuvaju životnu sredinu, da čuvaju prirodu i da sadnjom drveća u stvari unapređuju svoj životni prostor. Sad na ovom potezu u mikronaselju gde se, ajde da kažem, najveći broj naših sugrađana je tražio da se upravo na ovoj lokaciji izvrši pošumljavanje, jer zaista u ovom potezu nije bilo stabala i napravili smo eto plan da ovde na prvom mestu vratimo bagrem, odnosno ne da vratimo, da po prvi put i bagrem kao sadna vrsta, autohtona vrsta koja je karakteristična za ovo podnevlje bude i u mikronaselju. Oko 60 sadnica kako bagrema, tako je to forezicije, smrče, bora, crvenolisne, šljive, zatim lipe i šarenolisnog javora će ulepšati svakako ovaj prostor mikronaselja. Da ne ispadne da samo sadimo po nekim obodnim delovima grada i da se uglavnom više pažnje obraćamo i na seoske sredine, eto na zahtev naših sugrađana, stanovnika mikronaselja, akcija za sad i drvo upravo evo ovde. Za učenike trećeg dva razreda škole Žarko Zrenjanin bio je ovo čas prirode i društva na otvorenom. Kroz edukaciju i akciju, kako se najlakše uči, ozelenili su najpre svoj prostor. Radili smo nešto dobro. Šta smo radili dobro? Sadili smo drveće. Jeste. Sadili smo drveće, dali smo jedan nov život prirodi. Sadili smo drveće koje i zimzeleno i četinarsko i listopadno drveće smo sadili. Jedan kuglasi bagrem smo posadili i tu nekoliko četinara. I doprineli smo tome da budimo ekološku svest kod dece, da naučimo da volimo prirodu, da cenimo prirodu, da nikad drvo ne povredimo, ne sečemo, tako je. I da, tako je, tako je. Kad se seče drvo? Samo kad je bolesno, tako je. Znači, moramo da posadimo drveće, da dajemo nov život, da bi imali mnogo kiselnika, da bi mogli da dišemo. Jeste, a drveće svojim korenom čuva
Zemlju, jeste, tako je. I ja mislim da radimo jednu dobru stvar. Da. Da. Je li bilo lepo? Da, da. Mi smo izašli napolje da sadimo drveće i naučili smo da je priroda mnogo važna. Naučila sam danas da nam je drveće mnogo korisno. Da nije bilo njega, mi ne bi mogli da dišemo, zato što drveće nam omogućava da mi dišemo. Važno je očuvati nove zasade, zagovarati ideju očuvanja prirode i okoline i imati jednostavnu viziju, a to je da ako zasadiš drvo, sadiš nov kiseonik za budućnost. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Plodovi ravnice. Imali ste priliku da vidite šta u ovom momentu rade vlasnici plastenika, povrtari i šta ih očekuje u narednom periodu. Čuli ste i više o akciji za sad i drvo i pošumljavanju na teritoriji grada. A upoznali ste i mlade kozare, Davida Handžu i Darka Sivčeva. Očekujemo vas i naredne nedelje na istom mestu i u isto vreme. Thank you.